u sebi ne sadrži samo naše zajedničke evropske vrednosti, taj proces mora da sadrži jedan jasan plan kako se menja struktura naše privrede, struktura naše administracije, kako se brani naš identitet, naša kulturna posebnost, kako se on unapređuje, kako se integriše sa drugim evropskim identitetima, u kojoj meri je naša ekonomija i privreda i naša preduzeća sposobna da bude konkurentna, baš kao što je konkurentna i naša kultura, naš sport, naša nauka, kao što vidimo poslednjih dana. To je suština procesa evropskih integracija. Ideja boljeg života dolazi tek nakon što podignemo ukupne performanse i karakteristike našeg društva, što promenimo kvalitet naših institucija i što promenimo kvalitet našeg svakodnevnog ponašanja. Tako što promenimo naš odnos prema radu i što smo uvek spremni da radimo jedan sat duže nego što je to bilo prošle godine. Što smo spremni da damo dodatni napor u odnosu na onaj napor koji smo iskazali u prethodnom vremenu. Tako što smo spremni da svakoga dana, kao što je rečeno u jednom filmu Emira Kusturice, napredujemo sve više i više. I dozvolite mi da danas ovde pomenem i dva čoveka koji nisu sa nama, dali su izuzetan doprinos procesu evropskih integracija. To su Zoran Đinđić, prvi premijer Demokratske vlade Republike Srbije, koji je bio barijaktar ideje evropske Srbije, i gospodin Kovačević, predsednik Evropskog pokreta, koji je takođe sa svoje strane u nevladinom sektoru nosio tu ideju. Ovde sa nama trenutno samo fizički nije prisutan i Božidar Đelić, koji je upravo u ime poštovanja evropskih standarda, kad se ne ispuni, obećano dao ostavku, ali koji je ispred vlade vodio čitav sektor evropskih integracija. Želim i njemu da se zahvalim, kao i svim prisutnim ministrima i svim ljudima koji možda ovde nisu prisutni, a koji su svojim radom doprineli ovom ostvarenju, ali iznad svega građanima Republike Srbije, jer ovo iznad svega njihovo ostvarenje. Ja vam se zahvaljujem na pažnji. Ovaj program ne preporučujemo gledanju.